U saopštenju je navedeno da je naslednicima vraćeno 9 lokala u ulici Modene od brojeva 1 do 3 i da ima ukupno 11 naslednika te imovine. Kako je navedeno, saradnja između gradskih struktura koje su upravljale tom imovinom i predstavnika starih vlasnika bila je korektna, a naročito odnos javnog preduzeća Poslovni prostor i gradskog javnog prvobranioca. Udruženje je pohvalilo i efikasan rad kancelarije Agencije za restituciju u Novom Sadu. U saopštenju se navodi da se donesenim rešenjem ne dira niti će se dirati u ranije stečena prava građana koji su otkupili društvene stanove u Tanurdžićevoj palati.